Naša deca su vrlo često, rano, kako god hoćete. Pa da. Tako da, mislim, i smatram da to je nešto što osobe koje zaista se trudim da izbegnem to da moje deca kažu neću. Eto. Ja sam imala nešto što bih mogla da kažem da je bilo nekakvo detinjstvo iz bajke. Danas imamo poplavu popustljivog roditeljstva, koje ima potpuno jednake štetne posledice kao i strogo roditeljstvo. Ja ne pokušavam onu novu tendenciju u svetu da budem prijatelj sa svojim decom. Ja sam im otac i ja želim da im budem otac. Tu slobodu ne kreirate samo vi, ne samo dete, tu slobodu kreiraju i u vrtiću, i u školi, ali i druga nasilna deca koja vašem detetu u stvari postavljaju nekakve granice. Ja sad imam 5 godina. Zašto bi ja trebalo da budem poslušna? Kao mama kaže ti tamo. Zašto bi ja trebala sin tamo? Ako se meni ustaje. On je partner sa nama u nekom odlučivanju, ali se zna ko kosi, ko vodu nosi. Nije bilo nikakvih restriktivnih metoda, uvek mi je bilo dozvoljeno da radim manje više sve ono što sam htela. Ja lično sam imao problem što mi nije bilo dopušteno da se ponašam baš kako sam želeo, što mi je prirodno dolazilo. Ne morate rađati decu, a kad ih rodite, onda im se posvetite sa svim onim što nosite u sebi. Mi nikada nismo potpuno nezavisna bića, mi smo uvek na neki način određeni prema ljudima koji su nam značajni i bitni. Ja mislim da roditelji utiču na svoju decu ceo život. Tako da roditelj jednom detetu će uvek biti tu za njega značajna figura, bio on negativna ili pozitivna figura u njegovom životu. Tata me nikada nije udario, mama jeste. Pa bilo je dosta razloga. Mislim, u njenoj glavi. Definitivno nisam freak control, ali voleo bi da me da jednog dana dođe kao ja bih, ne znam, da budem to i to, ili ja bih možda trebao da uradim ovo, šta ti misliš o tome? Kad me majka udarala, ja bih krenuo uglavnom drugi obraz, jer nikad nisam želeo da se suprotstavim tome, jer mi je padalo pod normalno. Zato što sam ti mama, ti imaš podršku za sve svoje izbore. Zato mame postoje. Nikada im neću zabraniti šta god rade, makar poželjala, ne znaš, pre neko večer sam bio u fazonu, gledam riba koja svira harfu i razmišljam, brate, šta je tebi to trebalo u životu? Znaš, da budeš harfistkinja, gde je tu kinta, gde je tu egzistencija, gde je tu putovanje, ja onda to gledam malo materijalno, ali ne bih imao problem i da odluče nešto bez mene. Ja ne bih volao da moje dete bude gej, a ja sam po mom dubokom uverenju je ono što je pisalo u svim udžbenicima do pre 10-15 godina, to je poremećaj nagona. Boli me dupe. Da mi dođe deca da mi kažu da su gej, onako sad sam ti rekao, boli me dupe, ali pa ne, prosto ne znam. Znaš, nemam apsolutno nikakav odnos prema tome. Da li je to životinjska ili ljudska priča, potpuno sve jedno, to jeste poremećaj nagona,
ti ljudi nisu izabrali da imaju poremećaj nagona, a ja mislim da oni ne treba da budu diskriminisani ni po jednom osnovu, ali takođe mislim da to ne treba ni popularizovati. Za mene je to bio ogroman tabu, kao kako ću, jer sam se ja unapred plašila osude, nerazumevanja, svađe, rasprave, izbacivanja iz kuće. Mislim, svašta nešto i sve što može da se zamisli što jeste predrasuda toga šta se dešava sa nama mladim ljudima koji dođemo i autujemo sa svojim roditeljima. Znaš, negde u dubini duše uopšte ne razmišljam o tome. Onako, to uopšte nije tema mog interesovanja u ovom trenutku i prosto, znaš, kao moja deca, njihov izbor, ne bih imao problem. Ja ne želim da ćutim. Ja imam osjećanje koje je najdivnije i najčistije na svetu. I kao ja volim moju majku i želim da podelim to s njom, pa kao koliko god da košta. Rekla bih isto što svaki put kada se radi o ličnom izboru, jer to nije detetov lični izbor, to je njegovo svojstvo. I rekla bi tu je mama. Rođen sam u telu devojčice, ali se nikada tako nisam osjećao i od ranog detinjstva ja sam to primećivao po sebi. Nisam mogao 7,5 godina da izađem iz depresije zbog toga što nisam mogao da budem svoj, što nisam imao svoju privatnost, svoje pravo na izbor godinama i između ostalog sam doživljavao i nasilje u porodici. Ja bih ga zagrlio. Bilo bi mi užasno teško, ali bi ga ja zagrlio. To je moje dete. Postoji nešto što dete uradi da ga roditelj otpiše, pa postoji, recimo, moja drugarica se odrekla sina zašto je mu je našla joint u džep. Zavisi. Ja nisam za to da se treba autovati po svaku cenu i u svakom trenutku i svim roditeljima. Ne mogu da zamislim život u kome se ne autuješ roditeljima i ne samo roditeljima, nego kao uopšte okruženju, sredini, na poslu, prijateljima. Mislim da je važno razumeti šta je to što je roditelju teško u trenutku kada se ono suočava sa tim da je njegovo dete lezbejka ili gej. Ili već, idemo dalje. Prvo stvaraš problem sama sebi, zato što stalno moraš da kriješ, stavljaš maske, lažeš, sakrivaš, a s druge strane praviš problem u svim tim drugim odnosima, zato što nisi do kraja iskren i zato što ne daš priliku tim ljudima da te upoznaju kompletno, nego kao postoji jedan deo koji zapravo uopšte nije tako mali deo, koji ti kriješ i koji ne daš ni sebi ni drugima u tom smislu. Ako će vas da istina potpuno razori i slomi, izazove psihološki slom iznutra, izazove krah u svim relacijama sa osobama koje su vam najznačajnije u životu, onda mislim da nema opravdanja napraviti takav karambol u svom životu. Što je najčudnije u celoj priči, prvo sam majce rekao da želim da se operišem i da postanem muškarac, mislim postanem, kao da već nisam bio, i ona to naravno nije shvatila, krivila je sebe, krivila je druge, okolinu, mislila je da se drogiram, mislila je da sam u sekti nekoj, da dan danas nismo u kontaktu. Ja lično bi se odrekao mog sina ili ćerke kada bi, ne znam, naneli povrede teške nekom drugom živom stvoru. Ajde mačku i bi im oprostio. Čovek koji je sam sa sobom integrisan, čovek koji je pre svega imao dovoljno dobrog roditelja svog i koji ima tog roditelja ugrađenog u sebe, on ne može da bude surov prema svom detetu. Moja majka me voli na sebe, sopstven, sebičan način, čim je uspela
da ostane toliko povređena da me ostavi. Ne postoji ništa što bi dete moglo da uradi, a da mu ja okrenem leđa. I mislim da bilo koji roditelj nema pravo da okrene leđa detetu šta god dete uradilo. Ne traži ono da ga vi rodite.